Vezano za ovaj amandman u kome podnosilac u obrazloženju kaže da ministar nije kompetentno lice koje može da propiše uslove koje moraju da ispunjavaju privredna društva da bi obavila poslove tehničkog održavanja vodnih puteva. Prilikom toga podnosilac vodi brigu o transparentnosti, a ne vidi da ovim amandmanom koji su podneli da se njime gubi pravna mogućnost ostvarivanja dodatnog nivoa transparentnosti u navedenom postupku. Vodi brigu o korupciji, a zaboravlja da mu je šef optužen za ozbiljnu korupciju. Pričaju o kompetentnosti, kompetentni su za finansije, samo što im je šef za vreme ministrovanja u imovinskoj karti prijavio imovinu nula, a izjavio da živi od ušteđevine. To se ne meri kao kompetentnost, to se meri kao magija. Pričaju o kompetentnosti kada kažu da se držimo teme dnevnog reda, a iz njihovih redova smo čuli najveće udaljavanje od teme dnevnog reda ikada izrečene u ovoj skupštini, a to je kada su nabrajali strane serije koje su zanimljive da gledamo. Bila ironija ili ne, to smo čuli. Pričaju o kompetentnosti kada pozivaju na rad o poslovniku i pričaju o miru od Narodnoj skupštini, a njihov šef obilazi poslanike koji govore svoje mišljenje i vređa ih. Kada ste videli poslanika Srpske napredne stranke ili vladajuće koalicije da je otišao tamo na onu stranu da vređa nekog poslanika? Možda se njihovom šefu dopada ovde da sedi, možda će nekada ovde sedeti, ali onda kada vladajuća većina bude sedela sa one tamo strane. O kompetentnosti ministarke mogu da vide kada prođu novom deonicom puta Ljig-Preljina. I za kraj reći ću vam jedan događaj koji se odigrao pre mnogo godina kada je jedan političar pomislio da je kompetentan, a njegov stil me podsjeća na stil onih koji su podnosioci ovog amandmana, pa otišao u jedno selo i pokušao da ubeđuje seljake i meštane kako Bog ne postoji, pa im kaže: je li nekad neko od vas video Boga? Oni kažu: nije niko. A on kaže: je li nekad neko od vas video njegovu ličnu kartu, njegova dokumenta? Oni kažu: nije niko. Pa eto vidite, znači da ga nema. A jedan čiča ga mirno posmatra i pita ga: a jesi li ti, momak, ikad video svoj mozak? On kaže: nisam. E pa znači da ga nemaš. Zahvaljujem. Po poslovniku, narodni poslanik Saša Radulović. Zahvaljujem, predsedavajući. Član 107. Ja ne znam kada ćete početi da vodite računa o tome šta izgovaraju narodni poslanici. Ovde postoji jedna šema, ja ne znam je li to plan vladajuće većine, da kad god se neko javi i govori im o nečemu, da krenu da vređaju. Mislim, ovo je već postalo komično, ko da na komandu reaguju, možda i da uvedete zvonce za to. Znači, zaista bi ovo moralo da prekine. Toliko toga ima, znači na svako izlaganje ista priča, pa za ime Boga dajte da malo vodimo reči. Računa o tome šta se radi ovde. Hvala. Ne znam gde ste se vi prepoznali ovde, gospodine Radulović. Ja vas poštujem kao poslanik, ali nemojte sebi da dajete toliko na značaju.